Kako rešiti, kako rešiti problem zapušenja odvoda na seniku 3? Kada dođe do zapušenja, dolazi do mnogo nezgodne situacije, to jest kabina bude puna vode. Kako i šta treba raditi, sada ćemo da pokažemo ceo proces. Da bi se odvod uspešno očistio, da se izvrši neke pripreme, a pre toga da se skine koruba. Koruba mora da se skine pažljivo, da ne bi neka kopča bila u minusu, a one su zlata vredne. Koruba je skinuta i sada će da se otvori. Ajde, ko ćeš raditi. Malo bolja situacija. Pa manje je bilo vode. Gde je u žičicu? Sad ćemo žicu da nađemo. Evo. Da sipam vodu. Ja ćemo da sipamo vodu.